Zen priče. Poučna priča. Buda je u jednoj sutri preneo poučnu priču. Čovek je išao poljem i naleteo na tigra. Nagnuo beg, a tigar pojuri za njim. Stigavši do ivice provalije, čovek se uhvati za koren divlje loze i ostade tako viseći. Tigar je bio tako blizu da ga je odozgo mogao onjušiti. Drhteći, čovjek baci pogled na dole, gde opazi još jednog tigra kako čeka da ga proždere. Život mu je zavisio od jačine loze. Dva miša, jedan crni, a drugi beli, počela su malo po malo da glođu lozu. Gledajući oko sebe, čovjek opazi sočnu jagodu. Držeći se jednom rukom za lozu, drugom je uzbrao jagodu. Kako je samo bila slatka.